Ćao, Nancy. Jesi gladna? Jesam. Hoću tortu. Super. Onda tvoj brat Ben, šef i baka se moraju potruditi da te zadovolje. Trebaju mi jagode. Napravit ću za svoju unuku lepu tortu od jagoda. Dakle, jagode ću staviti u blender i umutiti ih. Odlično. Zatim to dodajem u testo i mešam. Tako je. Šefe, vreme je da i vi počnete da spremate. Da, upravo si. Prvo mi treba sok od naranđe. Nemam sokovnika, ali imam i jake ruke. Zatim ću dodati šećer. Što više, bolje. Da, tako je. Ugrejet ću to da se šećer otopi. Ben, nešto ti gori. Da, znam. Prokletstvo. Vidim gotove kore za tortu. Treba mi jer su moje izgorele. Sad ću ih neprimetno uzeti da niko ne primeti. Odlično. Završio sam da pravim punjenje od naranđe. Sad mi trebaju... Hej, gde su moje kore? Ko ih je uzeo? Ben? Jesi ti uzeo moje kore? Ne, nisam video vaše kore. Jel me ne lažeš slučajno? Ne lažem. Okej, idem da pitam baku. Nije me otkrio. Dobro, nastavit ću da pravim tortu. Treba mi krem cheese. Da, kako lepo miriše. To će biti odlično punjenje. Namazat ću krem na koru, zatim staviti drugu koru, onda opet krem i opet kora. A ja ću sipati sirup od naranđe u kalup. Tačno pola. A u ostalu polovinu treba dodati kokosovo mleko. Jao, da li sam zaspala? Bako, razbili ste kokos, svaka čast. Ne, to nisam bila ja. Nastavit ću da kuvam. Moje testo je spremno. Sipat ću ga u tiganj i ispeći palačinke. Imat ću najlepšu rolnu od palačinjaka. A mala Nancy će biti oduševljena. A slojevi ću premazati kikiriki puterom. O, da, lepota. Divna ruža, zar ne? Pa da, nije loše. To je zaista lepo. Sa čim ja da ukrasim tortu? Znam, imam slatkiše. Napravit ću od Twixa ruke i noge. Da, a od Skittles bombona ću napraviti oči. Tako je, i osmeh. I obavezno ću dodati 2 korneta. Sad je moja torta također lepa, zar ne? Amateru. Ja sam napravio pravu želetortu. Sirup se stvrdnuo u obliku torte, a gore sam stavio popularnog mačka od kokosovog žele i ukrasio sam sve kivijem. A ja sam napravila divnu ružu od palačinjaka. A Nancy, draga, probaj. Svi ste se baš potrudili. Počet ću od najoriginalnije torte. Izgleda cool. Wow, tu je toliko fila. Ekstra, sviđa mi se. A ovo je moj omiljeni Twix. Obožavam ga. Dakle, sad ću probati ovu želetortu. Uzet ću kašiku. Sad ću probati ovo slatko mače. Wow, kako je cool. A kakva je torta? Baš me zanima ukus. Jao, kako se smešno trese. I ukus je super. Ali neću još praviti zaključke jer nisam još probala treću tortu. Liči na ružu iz bakine bašte. Wow, to je nevjerovatno. To je lepše od svega što sam jela ranije. Ne mogu se zaustaviti. Njam, njam, njam. Ova torta je pobedila 100%. Baš mi je drago. Hvala, draga. Tako sam gladna. Spremite mi burger. Dobro, a gde je oklagija? Našla sam. Dakle, treba razvaljati testo za buduće lepinje. Da, tako je. Stavljam lepinje u tiganj i pogodila me oklagija. Moje jadna glava. O ne! Moje lepinje su izgorele. Moje ruke.
U gipsu je teško kuvati, ali uspeću. Jao, smešno je gledati kako mali Ben pokušava da spremi nešto slično burgeru. Pogledajte kako to radi profesionalac. Ispržit ću odmah 4 pljeskavice. I staviti što više slanine. Da, kada sve bude spremno mogu staviti pljeskavicu na ogromnu lepinju. A na svaku pljeskavicu stavljam pače sira, više sira. Da, i prelivam sve majonezom. Zatim malo paradajza i malo slanih krastavaca. Tako je. Prelivam sve kečapom i pokrivam lepinjom. To je to, moj burger je spreman. Je li to za moju malu Nancy? Strašno. Ja ću spremiti bolji burger. Sve sastojke su već ovdje, ostalo je samo sastaviti to. Da, tako je. Sigurna sam da će to biti jako ukusno. Ben, jel to gori nešto? Popravit ću sve. Dakle, treba hitno sastaviti burger. Uspeću. Polako. Da, tako je. Nancy, probaj. To izgleda baš privlačno. Oho, ne mogu da verujem koliki burger. Jao, a ovo izgleda čudno. Ne, neću to jesti. Dakle, počet ću od malog burgera. Izgleda baš ukusno. Oho, super! Stavljam like. A sad ću probati pače ovog velikog burgera. Wow! Oho, neverovatno! Sviđa mi se. Tu nema šta da se misli. A veliki burger je najlepši. To je najbolji burger u mom životu. Tu, pobjeda je moja. Baci kocku. Boli me. Smislila sam. Hoću sushi. Jeste razumeli? Sushi? Pa to je lako. Prvo ću iseći ribu na male komade. Da, tako je. Napravit ću sushi. Na malu količinu pirinča stavljam komad ribe. A sada uzimam malo wasabija. I na kraju malo susama. Da, to je to. Moje sushi su spremni. Sad ih moram malo ugrijati, tako da ću pojesti malo wasabija. Kako ljuto! Vatra! Bože, šefe, to je bilo moćno. Dobro, a sad ja. Kod mene će sve biti lakše. Iseći ću avokado na male komade. Da, tako je. A sad ću iseći ribu. Savršeno. Uzimam listić nori. To su alge u koje se zavijaju sushi. Na nori stavljam malu količinu pirinča. Tako je. A zatim ide punjenje, avokado, krastavac i riba. A baka uvek kuva s ljubavlju. Ostalo je dodati sos. Kod mene je to sos ranč. Baš je lep. Mislim da je dovoljno. Jao, za malo da zaboravim. Hoću još dodati malo ljutog sosa. Kako vruće. Ali stavit ću samo kap. Da, tako je. Posljednji dodir. I... završila sam. Svaka mi čast. Izgleda ukusno, bako. Došla mi ideja da napravim slatki sushi. Trebaju mi želetrake. To će biti umjesto nori. A za punjenje ću uzeti nutelu i razmazat ću je po želetrakama. A zatim ću dodati žele ajkule umjesto prave ribe. Super! Sad ću seći to na male komadiće. Izgleda baš ukusno. I sam bih to rado pojela. Preliću sve sirupom od jagoda da bi bilo još slađe. Nancy, svidjet će ti se. Probaj, sestro. Prijatno. Kako zanimljivo. Sad ću probati. Ovo izgleda baš čudno. Ne liči na sushi, ali probat ću. Joj, kako ljuto. Sve mi gori ustima. Ne podnosim ljuto. Dobro, probat ću sljedeće jelo. To već liči na sushi. Zanimljivo. Mamice, to je također ljuto.
ne znate da ne volim ljuto? Užas! Dobro, ostalo je posljednje jelo i posljednja nada. To su slatki suši. Neverovatno! Da! Obožavam žele bombone! Dajem pobedu ovom jelu. Ja sam pobedio, to je moja prva pobeda. Prvo mi spremite sladoled. Obožavam ga. Dobro, nema problema. Mislim da je najlepši sladoled od lubenice. Prvo je treba iseći. Da, tako je. To će biti mnogo ukusno i hranljivo. Stavljam lubenicu u blender. Zatim dodajem pavlaku. I uključujem blender. Da, tako je. Pogledajte kako lepa boja. A umjesto koščica ću dodati čokoladne kapljice. O da, tako je. Znam jedan lajpak. Mogu zaladiti desert u kori. Odlično. Ubacujem štapiće. I to je to. Ostalo je samo iseći i preliti čokoladnim sirupom. Bon appetit. Nije loše, ali bolje spremiti sladoled od kolača. Jesu svi spremni? Sad ću ih izmrviti. Tako je. Hajde. Jau. Mirno, već sam završila. Kakav miris. Ostalo je samo dodati mleko i ubaciti štapić. Negdje u rancu sam imao bombone od mente. Oni uvek daju ledeni dah koji može zalediti sve okolo. Evo ih, sad ću pojesti. Joj, kako hladno. Dobro sam. I sladoled je već spreman, pogledajte. Odlično. Izgleda prelepo. Jao, potpuno sam zaboravio da je sladoled za Jess. Posluži se, sestro. Ukrasit ću sladoled žvakom. Hej, šta je to? Hajde, otvaraj se. Juj. Sipam mleko i uključujem mikser. Bako, je li sve u redu? Da, unuče, sve u redu. Dakle, ostalo je zalediti moj sladoled. Eto, sve spremno. Svaka mi čast. Stavljam sladoled u kornet i može da se jede. Wow! Hvala puno! Čekajte, šta je to? Probat ću. Sladoled sa ukusom morao. Sviđa mi se. Još nikad nisam probala sladoled u obliku lubenice. Baš je sladak. Da, oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. Bako, kako veliki kornet si napravila. Wow, oduševljena sam. Ima ukus žvake. Neverovatno. Mogu čak i balon da naduvam. Njam, rešeno, pobeđuje baka. Hvala, draga. Samo što se ne sećam da sam stavljala žvaku. Ovaj put želim... Da, čips. Čips. Pa tu nema šta da se sprema. Trenutak. Čekajte. Mogu dodati nutelu i napraviti najlepši čips na svetu. Da, sipat ću nutelu i malo potresti sve, da se sve promeša. Tako je. Da, moj čips je spreman. I ja sam genije, zar ne? Unuče, svaka čast, bravo. I ja sam smislila nešto originalno. Spremit ću čips od sočnog voća.
Da, tako je. Mislim da će unuka biti oduševljena. Pogledajte kakva lepota. Nek se voće peče, a ja ću posmatrati šefa. Pravi čips mora biti od krompira, a tačnije od pireja. Samo što će moji čipsevi imati neobičan oblik. O da, tako je. Ostalo je ispržiti to u fritezi, jer će se u rerni spremati predugo. Eto, završio sam. Bako, pa dobro. Je li čips izgorela? Nije, dobro je. Prijetno, unuko. Wow, svaka čast. Sve izgleda mnogo dobro. Čips od voća je lep, ali teško se žvači. Dobro, probat ću ostale varijante. Je li to zaista čips? Izgleda originalno. To me podsjeća na hot dog, tako da ću ga preliti kečapom i senfom. Sad ću probati. To je divno. Zanimljivo, a šta je spremio brat? Wow, kako lepo. Oho, pa to je baš ono što sam htjela. Prelepo. Odlučila sam. Pobedio je brat. Tvoj čips je najbolji. Nisam očekivao to, ali srećan sam. Šefe, ne brinite. Bravo, unuče. Eci, peci, pec. Hoću jaje na oko. Trenutak. Samo da nađem svoje prase koje obožava da jede žumance. A u belance ću dodati boju i umutiti ga. Da, napravit ću jaje svih boje duge. Siguran sam da će mala biti oduševljena. Šta mislite? A između slojeva će biti kečap. A odozgo ću nacrtati slatku facu. O da, divno. Da, super, šefe. Jao, šta izmišlja ovaj šef? Ja ću napraviti jaje na klasičniji način. Treba će mi višle, par čačkalica i jaja. Jao, kakav miris. Divno. Gledajte kako lepe cvetiće je napravila baka. I sama bih to rado pojela. Jao, čekajte. Šta to gori? Unuče. Pogledaj, imaš požar. Jao, mamice. Kako da ugasim to? Joj, užas. Nemam vremena da pravim novo jelo. Morat ću da ukrasim ovo. Posluži se. Ova porcija miriše baš neprijatno. Ne, neću da jedem izgorelu hranu. Fuj! Wow, a bakino jelo izgleda mnogo dobro. Kakav miris. I ukus je super. Oduševljena sam. Jao, kako lepu tortu mi je napravio šef. Sad ću probati. Zanimljiv ukus. Sviđa mi se. Znam. Pobedio je šef. Čestitam. To, konačno. Ja sam najbolji. Mjau. Ema, šta želiš? Pokaži nam. Ja hoću čokoladnu fontanu. Spremite mi, molim vas. Okej, a bit će urađeno. Treba će mi mlijeko. Otvaram i sipam sve u šerpu.
Da, a zatim uzimam nekoliko čokoladica i dodajem u šerpu sa mlijekom. Sada sipam mlečnu čokoladu u fontanu. Kako lepo curi čokolada. A sada uzimam riblji repovi. Obožavam ih. A nabošću repovi na štapići. Mislim da je tog dovoljno. Prijatno. A ja ću sipati Skittles u fontanu. Da, tako je. Hoću da moja fontana bude ukusna i šarena. A sada treba istopiti bombone. Treba mi više vatre. Da, tako je. A, krenulo je. Kakva lepota. Nevjerovatno. Uspeo sam. Svaka mi čast. Mislim da je dovoljno. A ja ću napraviti zdravu fontanu. Prvo ću umutiti u blenderu brokoli, španać i rukolu. A dodat ću malo vode i promiješati sve to. Savršeno. Sipat ću sve to u fontanu. Bit će jako ukusno. Ali to nije sve. Na štapić ću staviti paradajz, krastavac i šargarepu. Odlično, a moje jelo je spremno. Emma, probaj. Sve izgleda super. Čekajte, šta je to? Riba? Okej, hajde da probamo. Možda nije prava. Miriše kao prava. Znate, ne jedem to. Oho, je li to fontana od povrća? Probat ću, a nikad pre nisam probala takvu. Zanimljivo. Ne, nije nešto. Ne sviđa mi se. Opa! To je marshmallow. I fontana je tako lepa, šarena. Jedva čekam da probam. Wow! Kako ukusno! Mnogo mi se sviđa. Njam, njam. Ova fontana je pobedila. Pa to je moja fontana. Ja sam pobedio. Maco, to je super. Tu. Sad će jutarnje mlijeko izaći iz mene. Sada želim nešto u aparatu. Smislite šta da stavite u njega? Hajde, verujem u vas. Odlično, ja već imam ideju. Napravit ću aparat sa žvakama. Žvake moraju biti okrugle. O da, to je najlepša žvaka na svijetu. Imam hubabubu različitih boje. Prvo treba sve razvaljati. Super. A sad ću iseći krugovi. Da, tako je, odlično mi ide. Vadim jedan krug i pravim kuglicu od njega. Da, još malo. Savršeno. Gledajte, to će biti žvaka za aparat. Napravio sam puno različitih žvaka. Sad ih mogu sipati u aparat. Da, izgleda ekstra. Može da se služi. Emi će se svidjeti. Mjau, a ja imam bolju ideju. Treba mi akvarijum sa mojim omiljenim ribicama. Tako su ukusne, mislim, lepe. Uhvatit ću sve ribice mrežom. Odlično, a sad ću ih staviti u aparat. A gdje sam već sipao vodu, lepota. Kako zanimljivo. Dakle, vreme je da i ja nešto napravim. Ja volim da pravim ukusnu i zdravu hranu, tako da ću iseći voće na kockice. Prvo ću iseći zmajevo voće, a zatim ananas, a zatim mango i pomoranđu. Da,
Svaku voćnu kocku ću staviti u kalup. Imam puno okruglih kalupa za led. Ostalo je samo sve preliti želeom. O, to će biti jako ukusno. Pokrivam i čekam da se stvrdne. A vreme da proverim. O, zaledilo se, odlično. Sad ću staviti sve ove kuglice u aparat. Da, to je zdrava verzija žvaka, koja neće pokvariti zube. A prijatno, draga. Wow! Jesu to ribice? Nevjerovatno. Možda mi se čini to. Pokušat ću da izvadim jednu. O ne! A nije mi se učinilo, to je prava riba. Neću to jesti. Dobro, probat ću nešto drugo. Ovo izgleda lepo i liči na aparat sa žvakama. Roze žvaka. Sviđa mi se. Također mogu napraviti balon. Super! Akvarijum ću skloniti. A šta je ovdje? Zanimljivo. Opa! Ispali su žele bombone. Ukusno! Sviđa mi se. Ovaj aparat je pobedio. Želim još. Stvarno? A moje zdrave bombone su najbolje. Sada morate spremiti nešto sa jagodama. Sigurna sam da ćete uspjeti. Sa jagodama? Dobro. Mjau. Naravno. To je lako. Hoćeš jagode, znači? Dobro. To će biti najlakša runda za mene. Dakle, trebaju mi jagode. Nabošću jagode na štapić. Ovako. Da. A sada uzimam čašu sa jagodama i stavljam štapić unutra. Super. Ostalo je dodati još par štapića. Lepota. Moj super desert je skoro spreman. Ema će biti oduševljena kad vidi ovu kulu od jagoda. To je to. Mogu početi da ukrašavam. Dodat ću krem od vanile. Tako je. I ukrasit ću sve kolačima. O da, kako slatko. Jeste vidjeli šta sam napravio? Mjau, nije loše. Iako bolje da moji mačji oči to nisu vidjeli. Ja sam smislio nešto mnogo bolje. Uzimam balon, umačam ga u čokoladu. A sad će mi trebati oštra mačja kandža. Eto, nema više balona. Odlično. Ovom čokoladom ću pokriti kulu od jagoda. A zatim ću dodati malo detalja. Da li vas to podsjeća na nekog? Ja sam već isekla jagode. Planiram da napravim cheesecake sa jagodama. Sipat ću jagode u kalup, gdje sam već stavila keks. Odlično. A sada dodajem fil i stavljam u rernu da se sprema. To je to. Pogledajte kako to lepo izgleda. Ema, završili smo. Wow, koliko jagoda! Super! Hoću da probam prvo ovu kulu od jagoda. Kako ukusno! Želim još. To je nevjerovatno. Da, mnogo mi se sviđa. Šlag i jagode su odlična kombinacija. A sad ću probati ovaj cheesecake. Odmah mogu reći da je to spremila baka. Njen kolač odmah prepoznajem. Dakle, ostalo je posljednje jelo. Ne vidim jagode, a verovatno treba istopiti ovu čokoladu. Upravo sam. Pogledajte.
čokolada se topi. A vidim jagode. Mogu probati. O Bože, šta može biti lepše od jagode u čokoladi? Mačak je znao šta treba spremiti. Dakle, ovo jelo je pobedilo. A mjau, a da, ja sam najbolji mačak na svetu. A naučit ću i vas da kuvate. Jo, kakav mališak. Da, kakav lepotan. Wow. Kako velik, super! O, Tracy, čini se da ti se ni posrećilo. Ma dajte! Kako je zanimljiv! Hajde da skinemo omot. Aha, tako je! Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. O, to je jako ukusno! Čekajte! Wow! Nevjerovatno! Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak. Oduševljena sam. A evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. O, čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lijepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da, to je nevjerovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, a Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta? Treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. Wow! Da vidimo. Wow! Pogledajte, devojke. Kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, jo. Jao, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O, ne, ali to je bio moj labubu. Bežimo odavde. U pomoć. Vija nas. U pomoć. O, kako mala flašica. Baš je slatka. Oho. Da, ja sam dobila flašu srednje veličine. Jau! Da. To sve moje. Devojke, sklonite ruke. Hajde, Jennifer, ti počinješ. Pa dobro. Barem mogu prvo probati svoju kolu. O, to je žele sa ukusom kole. Ukus je ekstra. Šteta što je bilo tako malo. Eto, nemam više. Ko je sljedeći? Sada ja. Jedva čekam da probam. Ne mogu da istisnem. Hajde bre. Čini se da mi nedostaje snage. O, ideja. Izvini, Rebeka, ali potrebna mi je tvoja gumica. Da, tako je. I uzet ću još jednu i još. Šta se dešava? Gotovo, neću više. Dakle, stavim
Stavit ću gumicu na flašu. Tako je. Ovo bi trebalo da mi pomogne. A sada čekam. Da, moj plan je uspeo. To je mnogo slatko i ukusno. Jako mi se sviđa. To je najbolje što sam ikad jela. Zapravo ti si pokvarila moju frizuru. Ovo ću uzeti sebi. Kako da ne? Daj mi. Dobro, osvetit ću ti se drugi put. Sada jedva čekam da probam svoj slatkiš. Ja nemam dovoljno snage. I šta da radim? Tačno. Sad ću napraviti malu eksploziju. Sad će biti zabavno. Merim vreme i... sakrivam se. Šta? O ne! Šta je to bilo? Da, sve uspelo. To je jako ukusno. Super. Da, upravo si. O ne, ovo su najkiseliji bombone. Da, dobro je što sam dobila malu porciju. Ali dalje se plašim. A mene moje porcije isto plaši. Ali najmanje sreće sam imala i ja. Zašto? Mogu zamisliti šta ćete mi ti. Da li sam ja prva? Okej. Nadam se da ću preživeti. O ne! Kako kiselo! Ne mogu da kontrolišem svo lice. Osmeh? Da, to je baš moćno. Skupit će 1.000.000 lajkova. Šta je bilo? Šta to radiš? Vreme je da probaš svoje bombone. Jao, da, tačno. Dobro, šta da se radi? Moram probati to. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Hitno mi treba voda, molim vas. Da, evo. Hvala. Znate šta? Dobila sam dobru ideju. Sad ću rastvoriti svoje bombone u vodi, a zatim popiti sve to. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. Spremna sam da probam. Bitno je da se ne koncentrišem na ukusu. Jao. Devojke, nešto nije u redu. Čini mi se da gubim sve. Mamice! Mirno, ne paničite. Sad ću ja pomoći. Dakle, jesu svi spremni? I... Šta? Ne, moj. Šteta. Tako sam htjela da pomognem. O ne, da li je sada moj red? Potpuno sam zaboravila na svoju porciju. Ja se jako plašim, devojke. Verujemo ti. Trenutak. Rebeka, gde si? Devojke, ne mogu. Mnogo se plašim, stvarno. Ne brini, mi ćemo ti pomoći. Hajde, otvori usta. Eto, bravo. Da, odlično ti ide. Ostalo još malo. Čestitam. Poslednja bombona, izvoli. Zašto? O ne, eto ga, počelo je. Oj, jadna Rebeka. Hitno mi trebaju naočare. Da, i meni. Pazite! Imam ideju. Hajde da je samo zatvorimo. Tako je. Odlična ideja. Baci kocku. Hvala. Spremimo. Počet ćemo sa picom. Nadam se da znate kako se sprema. Dobar izbor. Dugo sam radila u italijanskom restoranu, tako da ću brzo napraviti dobru picu. To uopšte nije teško. Glavna stvar je dobro umesiti testo.
Pogledajte kako mi dobro ide. Testo. Najvažniji deo pice je sos. I naravno ne smemo zaboraviti na sir. Treba nam mnogo sira. Tako će biti mnogo lepše. Šta? Praviti testo? Zašto tako komplikovano? Može se uzeti gotovo. Sad ću iseći kobasicu. I sir. Stavit ću to sve gore. I pizza je spremna. Ja se slažem sa bakom. Sos je veoma važan. Ali bit će mnogo bolje ako sama spremim sos. Pogledajte kako ukusno izgleda moj sos od paradajza. I bitno je da je sve prirodno. Aha. Sad shvatam kako se pravi sos za picu. Treba samo da izmeljem paradajz u blenderu. Ništa teško. Jao, zaboravila sam na poklopac. Ali tako je sos odmah stigao na picu. Da, skoro sam završila. I ja sam skoro završila. Ostaje samo da ispečem. Ne smem zaboraviti na ukras za picu. Posle toga i meni će ostati samo da ispečem. To je to. Sve je spremno. Ostalo je još bukvalno par pokreta. Stavljam kobasicu, zelenilo i to je to. Pogledajte kako izgleda prava pizza. Kako lepo miriše. Nisam to očekivala od sebe. Kate, vreme je da probaš. Konačno ću lepo da jedem. Šta je to? Zašto su ovdje tako veliki komadići kobasice? Ne, ovaj užas neću ni probati. Fuj. Wow, pizza sa druge strane izgleda mnogo lepše. Pogledajte kako se proteže ovaj sir. U redu, dosta priče, vreme je da probam. O da, to je prelepo. Ostaje da probam posljednju picu. Također mnogo dobra. Domaća. Ne znam nikoju od njih da izaberem. Mada koga lažem, naravno da znam. Pizza kuvarabeti je najbolja. Nisam ni sumnjala u to. Odmah sam vam rekla da ću pobediti. Šta ćemo da kuvamo ovaj put? Želim ukusne palačinke. Savršen desert. Lako. Betty gleda i uči. Ja? To vi gledajte i učite od profesionalca. Ne, učiti treba od mene. Ja sam starija. Da li ste opet zaboravili na mene? Opet sam ostala sama. Pa vidjet ćemo ko je najbolji. Da, vidjet ćemo. Ja sipam mleko mnogo bolje. Gledaj. Oho, kakva moć. Pitam se da li ću ja moći tako? Ups, nije uspelo. Pogledajte kako treba razbijati jaja. Radim to kao pravi ninja. Pa šta? A ja kao pravi borac. Pa ne, neću da se povredim. Iskoristit ću tanir. To je bezbedno. Mislim da ste preterali sa brašnom. Svakako je moje testo bolje. Umutit ću ga specijalnim uređajem. Pa šta? Zašto ti uopšte trebaju ruke? I meni treba brašno? Ups, malo sam promašila. Pa dobro, a promešati mogu i rukom.
Da, zaista ruka je baš udobna stvar. Dobro mi ide. Ja sam skoro završila. Svaka mi čast. Kate će biti oduševljena. Baš dosadno. Vaše palačinke imaju baš dosadnu boju. Moje će biti drugačije. Gledajte. Par pokreta. I plava boja je spremna. I oblik vam je baš dosadan. Moja palačinka će biti u obliku Huggy Wuggya. Baš je lep. Ojoj, šta je to? Meni se moje palačinke više sviđaju. Preostalo je samo dodati javorov sirup i malo margarina. Ovo izgleda mnogo bolje. Jo, umorila sam se. Oho, svi ostali su skoro završili. Betty je napravila baš lepe palačinke. Moram da požurim. Izgled nije gladna stvar. Kate, uveravam te da je moja palačinka najukusnija. Unuko, sve spremno, možeš da probaš. Jess, rekla si da je tvoja palačinka najukusnija. Jesi li sigurna? Izgleda odvratno. Izgorela ti je? Ne, neću to jesti. Ali palačinke u centru izgledaju veoma lepo i ukusno. Jao, kakav miris. A ukus je još bolji. Sanjala sam o takvim palačincima. Kakva je to lepota? Like za originalnost. To je Huggy Wuggy, da. Sad ću da ga probam. Ukus ovih palačinjaka je također mnogo dobar. Opet ne znam kome od njih da dam pobedu. U redu, neka baka ovog puta bude pobednik. Napravila si veoma ukusne palačinke. To, ja sam rekla da sam ja majstor za palačinke. Ovaj put želim veliki i ukusan sendvič. Šta? Misliš hleb sa namazom? Biće ti hleb. Najvažnije je staviti što više povrća. Tako će biti zdravije. Uzet ću luk, paradajz, jer je povrće mnogo zdravo. Imaju puno vitamina. O, tost je spreman, a to znači da je tvoj sendvič također skoro spreman. Dodat ću sos, salatu, povrće i naravno sir. Mislim da izgleda super. Što? Povrće? Ma kome je potrebno to? To je baš dosadno. Najbolja hrana je čokolada. I obavezno ću dodati marshmallow. A umjesto ružne salate ću iskoristiti slatke gumene bombone. Baš je cool. Čokolade i marshmallowa ne može biti mnogo. I Kate to sigurno zna. Mislim da sam napravila baš originalan sendvič. Da, Jess, slažem se. Običan sendvič, to je stvarno baš dosadno. Sad ću vam pokazati šta je zaista dobar sendvič. Moj sendvič će biti sa jajem, povrćem, sosom i bit će mnogo velik. Pogledajte ovog monstruma. To je sendvič jagnje.
Kate će sigurno biti oduševljena. Wow, sve izgleda vrlo ukusno. Ne znam ni šta da izaberem. U redu, počet ću od sredine. Ukusno je, ali zašto ste stavili toliko luka? Mrzim ga. Fuj. Neću da ga jedem više. Ali luk je veoma zdrav, unuko. Šta je ovo? Ne volim škampe. Ni masline. Šta ovdje još je luk? Fuj. Sve što najviše mrzim. Odvratno. U redu, od toga ću pojesti samo šunku i sir. Sve ostalo ne volim. Jao, zašto moram sama da spremam? Ali sad je to veoma dosadan sendvič. Jess, ostala si samo ti. Šta? Šta je uradila sa mojim jelom? Ovaj sendvič izgleda cool. O da, Jess, kako si znala da volim čokoladu? Jao, to je prelepo. A umjesto salate žele bombona? Jess, čestitam, ti si pobedila ovog puta. Da, konačno. Super. Jede mi se šećerna vuna. Važi. Jao. Šta? Kako se pravi? To je lako. Ovdje ću sipati šećer. A gde? Jao, za malo mi nisu pale naočare. Okej, pokušat ću da uradim isto. O ne. Sve sam prosula. Pa, nema veze, tako je čak i bolje. Sad uključujem aparat i čekam. Ali... ne brini, sve će biti u redu. O, to je uragan od šećerne vune. Moram da dohvatim dugme. O, jesu svi živi? Jesmo. To je bilo cool. U redu, sad je moj red da pravim vunu. Uzet ću čokoladu, bombone i žele. Stavit ću sve ovdje. I idemo. U čemu je stvar? Šta je sa strujom? Svuda su munje. Ajoj, aparat se ne isključuje. Udara me struja. Jau. Dobro, šta je sa vunom? Ova boja me podsjeća na neuspeh. U stvari, možda će proći nekako. Ma ne, Quentin, koga lažeš? Ne brini, Quentin. Ja znam kako da napravim pravo remek-delo. Sipat ću šećer, dodati jestive boje i dobro to sve izmešati. Odlično, sve je spremno. Prvo mi treba žuti sloj. Tako je, onda ide roze. I na kraju plavi. Šećerna vuna od šefa je spremna. Prijatno, dušo. Wow, koliko šećerne vune. Šta je to? Liči na čokoladu? Dobro, probat ću. Nije nešto, neću to jesti. Probat ću bolje bakinu šećernu vunu. Kako je velika i slatka. Odlično, bako. Wow, vuna boje duge. Sad ću je probati. Da, mislim da znam ko je pobedio. To je šef. Da, bravissimo.
Bon appetit, dušo. Sad mi se jede žele meda. To je lako. Ko ti se jede? Vidim. Pa, dobro. Ja krećem da radim. Uzet ću svoj omiljeni kalup. I sipat ću vodu. Tako je. I još jednu čašu. Odlično. Sada ide želatin. A sad ću to sve dobro promešati. Stavit ću u kalup malo jagoda. I dodati jestivu boju. Opet mešam. I to je to. Sve je spremno. Sad to treba staviti u frižider i malo sačekati. Svaka mi čast. Jao, šta je to? Crvena mrlja. Sad ću obrisati. Jao, umorila sam se. Odlično, sve čisto. I moj mede je spreman. Jao, kakav miris. Okrećem i to je to. Žele meda znači. Prihvatam taj izazov. Treba će mi 6 činija. Prvo ću sipati želatin, a onda malo vode. Dalje to mešam i dodajem jestivu boju. Svaka mi čast. Zašta još treba akvarijum ako ne za kuvanje? To će biti kalup za moje žele. Okrećem. I to je to. Ja sam pravi majstor. Sad treba skloniti sve suvišno. To je moj omiljeni deo. Osjećam se kao pravi umetnik. Da, ja sam najbolji. Perfekto. Oho, cool. Pa, dobro. Vidjet ćemo još ko će biti bolji. Jedan medo. Premalo. Ja ću imati više. Da, tako je bolje. Napravit ću medveda. Od žele medvedića. Savršeno. A ova bombona je suvišna. Sve smo vidjeli. Draga, završili smo. O, tu su 3 žele mede. Probat ću prvo ovog. Ukus niloš. Probat ću ostale. Meda boje duge. Nikad nisam jela takvog. Ukusan je. O, da. To je baš ono što sam htjela. Ovaj medved se može jesti kao torta. Jao, prelepo. Baka je pobedila. Stvarno? Jao, hvala dušo. A sada hoću čips. No problem. O, pa to je lako. Šta? Ne vidim dobro. Krompir. Ali to nije zdravo. A bolje jesti voće. Prvo ću ih lepo iseći. Da, baka to zna. O, šta se dešava? Ostalo je seći ananas. A bitno je sve raditi s ljubavlju. Pokriću folijom i... O, Quentin, šta je sa tobom? Šef, i vi ste... Jao, izvinite.
A sada life hack od bake. Koristit ću pegle. To je to. Čips je spreman. Jao, kakav miris. Ispalo je veoma ukusno i što je najvažnije zdravo. Sipam to u tanjir i to je to. Završila sam. Pegle. Ovaj uređaj je mnogo bolji. Prvo treba očistiti krompir. Tako je. Savršen oblik. Sada sve to stavljam u blender. Uključujem. I čekam. To je to. Ispalo je pire. Stavit ću ga u činije i dodat ću jestivu boju. Siguran sam da ću pobediti jer sam ja profesionalac. Vreme je staviti to u rernu i malo sačekati. Oho, moram i ja probati. Kažeš da treba očistiti krompir. Sad ću uraditi to. Ups, malo sam se zaneo. To je premali krompirić. Ne mogu ništa napraviti od njega. Okej, ješću čips i razmisliti šta da radim. O, ideje. Njih ću da poslužim. Ne može tako. Šta? Pa dobro. Nagovorili ste me. Dodat ću čokoladu i slatke konfete. Da, to je to. Sad treba sve dobro potresti. Mislim da je dovoljno. Da vidimo. Da li ste znali da svi majstori imaju svoju malu tajnu? Evo moja tajna. Za početak ću rastopiti sir. O da, tako je. A sad ću pokrenuti fontanu. Perfekto. Fontana od sira će oduševiti Lindu. To je to. Završio sam. Prijatno. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo ovu fontanu. Izgleda baš neobično. Da, sviđa mi se. A šta je ovo? Čips od kivija? Čudan je, ali može da prođe. Je li to Pringles? Čudno. Wow, unutra je čokoladni čips. Neverovatno. Hoću još. Da, to je definitivno pobjeda. Čestitam. Da, konačno. Hvala.